Došao je trenutak da na pistu izađe Marko Stefanović. Marko Stefanović takođe izaziva ovacije svojih cimera. Kupači, kosti, mišići, papuče, tetovaže, sve tu što je potrebno. Ali možda nešto ipak fali. Vidjet ćemo šta kaže žiri. Marko, gde si Marko? Evo ti. Evo me. Da li si nekad učestvovao u ovim sličnim manifestacijama? Pa nisam. Ne. A šta ti generalno kažu devojke ili muškarci kada odeš na plažu, ili gledaju, ili komentariš, ili prilaze? Pa gledaju, da. Više devojke nego muškarci. Dobro, više devojke, ali prilaze? Prilaze, da. Prilaze. Šta misliš, da li će ti posle ovog izbora prići neka članica žirija? Ili neka devojka ovako? Vidjet ćemo. Da. Vidjet ćemo. Svaka čast, Marko, ovo je Marko Stefanović. Njega znamo iz različitih nekih situacija, a vidjet ćemo sada kako se snalazi na modnoj pisti. Adam Đogani! Skida se Adam da vidimo šta to ima i da pokaže. Po svemu sudeći njegova parola je bolje da ljulja nego da žulja. Dok njega ljulja, mene žulja, a vidjet ćemo kako će glasati gledalci na društvenim mrežama, ali naravno članovi žirija koji sve pomno prate, posmatraju, beleže. Jedva čekam, na primjer, da čujem Kristijanove komentare. On ima... Nare. One fus note i margine. Adame, je li bilo treme? Došao da smršam, a ne, bre. Ja znam da ja telom ne mogu ništa. Ja telom realno ništa. Ja sam, što se tiče tela, gugurat, ali imaš osmeh. Čujem devojke da govore da imaš možda najlepši osmeh u kući. Hvala, hvala. Ali mislim da kad istređe stomak da bi bio top. Polako, eto ti ovde neki momci koji... koji kažu da bi voljeli da budu drugima motivacije, hoće li biti tebi ili ne, vidjet ćemo. Pa, vidjet ćemo. Svaka čast. Adam Đogani! Posle Adama Đoganija na pistu će kročiti Damir Tepavac. Ajmo, veliki aplauz za Damira. Damir spreman za neku egzotičnu destinaciju. Rekao bih, Damire, vidim da te devojke iz publike baš podržavaju. Recimo. Čime ćeš ti osvojiti i devojke koje te gledaju, bodra li naravno članove žirija? Ničim. Kako ničim? Oni će da odluče. Čime će. Pa dobro, oni odlučuju svakako, nego šta ti misliš, šta je tvoj glavni adut? Da li taj stav, da li harizma, da li fizički izgled ili sve skupa? Sve skupa, ja imam 42 godine. 42? Svaka čast, nisam znao, ja sam mislio da imaš 15. Ali dobro, tu smo negde. Hvala ti, ovo je bio Damir, pozdravimo ga velikim aplauzom. A posle Damira na scenu stupa u ovom trenutku Aleksandar Sauer. Ajde da vidimo i Aleksandra, bivši fudbaler, je li tako? Vidjet ćemo da li će se vratiti na stadion. Pozira on to, lepo radi, kao da je nekada ranije bio maneken i model, a ne fudbaler. Vidjet ćemo koga je gledao i od koga je kupio ove fore. Zdravo, kako si? Evo, Miloš. Ti ovo prvi put da si na modnoj pisti? Jeste, stvarno sam. Stvarno ne izgleda tako? Kao? Pa izgleda kao da imaš već neko iskustvo. Znaš, da koračaš pa kad treba da staneš, pa malo... Pa malo sam gledao devojaka, pa sam... A, pa lepo, lepo. Svaka čast. Šta misliš, kakve će reakcije biti žirija? Pa nadam se pozitivno. Nadaš se? Će šarmirati nečim dodatnim? Pa, ne znam. Sad je kasno možda. Da. Dobro, devojke šta kažu, jel si vidio neke reakcije? Pa nisam, fokusio sam se na hud. Da, ali dobro, ima vremena, tu ste 10 meseci pa ćete se družiti. Hvala ti. Evo još jednom ćemo videti Aleksandra Sauera. I ovom momku je glavni adut glas. Ali ima i stas, ima i šarma, ima svega tu. Pet